Dobar dan. Pratite Hroniku okruga na dlanu za petak 16. jul. Uverili smo se minulih nedelja u tropsko lice leta sa temperaturama i do 40 stepeni. Poslednjih dana i u ono varljivo, promenljivo letnje vreme i posledice koje pljuskovi mogu ostaviti za sobom. O tom između ostalog u narednih 30 minuta u Hronici koja je upravo počela. Ovo su vesti dana. U opštoj bolnici Pirot treća nedelja bez COVID pozitivnih pacijenata. Olujno nevreme nanelo ogromnu štetu meštanima Petrovca. Nedostatak kombajna u ataru sela Gnjilan pravi problem proizvođačima. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Na početku hronike o epidemiološkoj situaciji. Pogoršava se epidemiološka situacija u okrugu, navode i Zavoda za javno zdravlje, trenutno se ocenjuje kao stabilna virus, odnosno povoljna epidemiološka situacija. COVID je danas potvrđen kod dve osobe iz Pirota i jedne osobe iz Dimitrovgrada. Na PCR analizu poslata su 4 uzorka. Do sada je u okrugu obe doze vakcine primio 32.441 građanin. I Zavod apeluju na imunizaciju kako bi se sprečio još jedan epidemijski talas. Navode i da ima dovoljno Pfizer i Sinopharm vakcina. U Srbiji u poslednja 24 sata nema preminulih od posledica COVID infekcije. Registrovano je 206 novozaraženih osoba. Na bolničkom lečenju je 299 obolelih, od kojih je 6 na respiratorima. Pirotska opšta bolnica i dalje je u COVID sistemu. O tome, između ostalog, sa direktorom bolnice, doktorom Goranom Petrovićem, je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Nalazimo ispred opšte bolnice Pirot. Moj sagovornik ovog jutra je direktor bolnice. Pričamo svakako o aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Direktore, najpre dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vam i vašim gledaocima. Raduje nas činjenica da evo prethodne tri nedelje nemamo hospitalizovanih pacijenata obolelih od COVID-a u opštoj bolnici Pirot. Kakva je trenutna situacija? A u pravu ste, mi u zadnje tri nedelje nemamo ni jednog hospitalizovanog bolesnika. Opšta bolnica Pirot prati trenutno, odnosno situaciju epidemiološku koja je u našem gradu i u našem okrugu. Kao što znate, dve nedelje nije bilo pozitivnih pacijenata, sada lagano kreću da se pojavljuju. Samim tim, broj pregleda se lagano povećava, ali i dalje jednocifreni u COVID prijemno-triježnoj ambulanti opšte bolnice Pirot, što je za sada zadovoljavajuće i povoljno. Postoje i novine u radu i organizaciji rada COVID jedinica. Mi u bolnici imamo predeljeno trenutno 6 kreveta koje su pokriveni medicinskim osobljem za slučaj potrebe prijema pacijenata koji su u teškom stanju i koji nisu transportabilni, a svi ostali pacijenti sada se transportuju u COVID bolnicu Kruševac. Znači, nova organizacija je da ceo jug i jugoistok teritorijalno pripadaju COVID bolnici Kruševac. U dogovoru sa koordinatorom profesorom Radmilom Jankovićem prijemi se najavljuju, organizuju, tako da naše ekipe nemaju nikakvih problema kada se pojave pacijent. Trenutno su znači 3 pacijenta poslata iz našeg okruga, 2 iz Dimitrovgrada i 1 iz Pirota. Za sada su oni stabilni i nalaze se u jedinici poluintenzivne nege, što je za njih povoljno. Imunizacija teče svojim tokom, smanjio se malo broj ljudi koji su zainteresovani za vakcinaciju, ponavljamo to često da mladi nekako izbegavaju sam proces imunizacije, sada je možda to bilo povećano u nekom procentu zbog odmora i zbog putovanja, apel je svih zdravstvenih radnika i poziv na imunizaciju.
Pa kod nas u gradu Pirotu, kao što sami znate, fali nam malo, manje od 1% da pređemo 50% imunizacije. U opštoj bolnici Pirot je 52% osoblja vakcinisano. Mi imamo nove instrukcije Ministarstva zdravlja koje su malo teške po radnike opšte bolnice Pirot, ali to je nešto što moramo da primenimo. To znači da svi radnici koji su na odsutni sa posla, bilo po osnovu godišnjeg odmora, bolovanja, plaćenog odsustva, duže od 7 kalendarskih radnih dana. Zašto 7 kalendarskih radnih dana? Zato što je inkubacija 5 do 7 dana. Svi oni koji se budu vratili na svoja radna mesta moraju pre toga da urade PCR, znači koji su nevakcinisani, tako da će to verovatno biti još jedan motiv za zdravstvene radnike, a možda i u prvi korak ka uvođenju obavezne imunizacije zdravstvenih radnika. Zašto? Pa zdravstveni radnici trebaju da pokažu da je struka jača od svih društvenih mreža i od drugih nestručnih ljudi koji svojim komentarima otežavaju našu situaciju. Ono što je bitno, to je da vakcina ima dovoljno u Zavodu za javno zdravlje, trenutno ima Pfizerovih vakcina i Sinopharmovih vakcina. Ljudi trebaju da shvate to ozbiljno, ljudi trebaju da se odazovu na vakcinaciju, ne treba čekati novi talas, nego iskoristiti ovu priliku kada je sve mirno trenutno. Zašto? Zato što imamo vakcinu, imamo revakcinu i imamo dve nedelje koje su potrebne da bi se stekao imunitet. Znači, od trenutka kada neko odluči da se vakciniše, da bi bio zaštićen vakcinom, treba da prođu 6 nedelja. U opštoj bolnici Pirot nastavljaju se i operativni zahvati, sve one pripreme pred toga. Šta je ono što se radi trenutno? Opšta bolnica Pirot je uvek imala zelenu zonu i uvek su rađene operacije. U određenim periodima su rađene hitne operacije, traume i ono što je po prioritetu trebalo da se završi. Trenutno smo konforniji, a crvenu zonu su svi radnici iskoristili stare godišnje odmore. Sada se koriste i novi godišnji odmori i to omogućava nastavak kompletnog rada u operacijnom bloku. Na listi čekanja za operaciju katarakte imamo trenutno 67 bolesnika, uredno se svake nedelje završavaju operacije i skidaju se pacijenti sa te liste. Za operaciju kuka radimo iz nedelju u nedelju, znači svi pacijenti koji imaju indikaciju za operaciju pripremaju se u toku tekuće nedelje, sledeće nedelje su već na operativnom programu. Ostale operacije, znači po prilivu pacijenata u skladu sa njihovim potrebama. U službi hirurgije signaliziraju da za sada neke velike pritiske i gužve nemaju, da sve što je trebalo da se operiše što se tiče kila i žučnih kesa je urađeno. Apelujem na građane da ako imaju potrebu za operacijom, slobodno mogu da se odazovu, njihov život nije ugrožen, neće biti zaraženi i neće biti nikakvih komplikacija. Znači, bolnica funkcioniše u starom principu, 6 kreveta izdvojeno samo za COVID, zadnje 3 nedelje bez jednog COVID pozitivnog pacijenta. Ono što je važno da napomenemo jeste i da je još uvek na snazi ona zabrana zapošljavanja, problem sa kadrovima postoji u gotovo svim institucijama i organizacijama, kakva je situacija u opštoj bolnici Pirot s obzirom i na neki prirodan odliv kadrova. Mi za sada funkcionišemo u skladu sa kadrovskim planom koji nama određuje Ministarstvo zdravlja. Kadrovski plan je 656 izvršioca. To znači da za toliki broj izvršioca mi je opredeljena sredstva da bi mogli da im damo plate. Mi bi mogli da primimo i više izvršioca, ali s obzirom da nemamo dovoljnu količinu sopstvenih sredstava i da ne možemo da platimo takve izvršioce, nismo u mogućnosti da to uradimo. Odliv kadra je normalna stvar, uglavnom napravili smo plan do 2026. godine iz opšte bolnice Pirot izaći će 21 lekar, za 30 lekara već imamo pripremljene zamene i pripremljene zamene, ove godine su 3 specijalizacije već date, imamo saglasnost za još 5 specijalizacije od strane Zavoda za javno zdravlje, po prijemu mladih lekara i dobijanju rešenja za stalni radni odnos, bit će raspisani konkursi za specijalizacije, nakon čega će se čeka saglasnost Ministarstva zdravlja, a potom konkurs i upis na medicinski fakultet koji budu odabrali. Mogu znači i u Nišu, i u Beogradu, i u Novom Sadu. Ove godine imamo i našeg prvog specijalizanta koji će specijalizaciju završiti u Novom Sadu, što je za nas jedno iznenađenje, ali jednostavno naša koleginica je tako odlučila i mi pozdravljamo njenu odluku. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste najnovije informacije iz opšte bolnice Pirot. Moj sagovornik ovog jutra bio je direktor bolnice dr. Goran Petrović.
Olujno nevreme praćeno gradom juče u večernjim satima zahvatilo je sela Petrovac, Držina, Vojnegovac, ali i neka sela na kružnom putu. Naša ekipa danas je bila u selu Petrovac. Predsednik mesne zajednice Petrovac Jovica Đorđević ima 70 godina. U svom životnom veku ne pamti nevreme kakvo je juče u večernjim satima zahvatilo njegovo selo i za 20 minuta uništilo kompletan trud meštana u ovoj poljoprivrednoj sezoni. Stradali su i objekti, oštećena niskonaponska mreža. Pa ja sam već 70 godina, ja ne pamtim za te godine da je bilo ovako loše nevreme, taka velika oluja, praćena gradom, grmljavinom i čupanjem i stabala i sve. Znači, ja uopšte ne pamtim. Apelujem na gradsku samoupravu da formiraju komisije koje mogu da izađu, jer je uništena kompletna cela letina, kukuruz, pšenica, vinogradi, voćnjaci, bašte, sve što je moglo, sve je uništeno. Da ne kažem 100%, ali 90% sigurno je uništeno. Porodici Petrović uništen je voćnjak i bašta. Vetar je nosio crepove sa krova. Možda jedno 20 minuta trajalo i odnese sve i gotovo. I vetar, i kiša, i grad, i auto pokrivamo tamo da ne izlobi. Od Željka iz Novog Pazova. Crepove. I crepove, ene gleda, ene na letnjovik. Bašta je polegla skroz, vidim 5-6 šljiva, više ih nema. Nema, pa te izlomila. Šta je to je? Mora da se živi. Sad vam preostaje samo da čistite ovaj voćnjak. Ništa, sad samo da režemo. Da izrežemo za drva. I to je. Borisav i Divna Ilić imaju i manje iznad sela Petrovac. Registrovali su i poljoprivredno gazdinstvo. Čitav njihov ovogodišnji rad i trud je pao u vodu za svega 20 minuta. Uništeno je da nema ništa više. 8000 korena imam papriku, 500 korena paradajz, 500 korena praziluk, vinograd ima 25 ara, 1700 njiže, i luk i krompir, znači nema ništa. Pasulj 20 ara, sve je uništeno. Iznosili ste ovde vodu? Pa vodu sa cisternu, svaki treći dan, drugi treći dan po 4-5 cisterne isterujemo. Nemamo vodu sa traktor. 2.500 kila je cisterna. Ogromno ulaganje za veštačko đubrivo. Pa veštačko đubre 2,5 džaka, 3 sam već potrošila. 4 puta sam ga kopala, plevila, od mart mesec sam počela do sad, svaki dan smo tu. I na kraj sad više nemamo ništa. Duhomir Jovanović je raketaš u protivgradnoj stanici Petrovac. Pokušao je pravovremeno da rasturi gradonosne oblake, ali nije imao dovoljno municije. Trajalo je negde oko 5-10 minuta. Ali je bio jak grad, jaka kiša, jaka oluja, olujni vetrovi. Koliko ste raketa ispalili, imate li dovoljno municije? Dve rakete smo ispalili, dovoljno municije nemamo, daju nam samo po 2-3 komada i nemaš čime da radiš. Jedno mi je ostalo i eto to. Juče po nakvom nevremenu vi ste bili hrabri za skromnu nadoknadu, treba imati srce za to. Samo da znate, pa šta da radim? Obaveza je obaveza, ja sam ozbiljno to shvatio i dejstvujem samo kad mi dođe komanda. Na licu mesta uverili smo se da je šteta ogromna. Nažalost, retko ko je osigurao svoje useve, tako da će teško nadoknaditi štetu. Zbog jučerašnje oluje u prekidu je bila i niskonaponska mreža prema selima Držina, Petrovac, Vojnegovac. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili iz elektrodistribucije Pirot, meštani Petrovca i Držine struju su dobili oko podneva. U Vojnegovcu je oboren stub, tako da će kvar biti otklonjen do kraja dana. Od početka žetve pojedini meštani sela Gnjilan su u problemu zbog nedovoljnog broja kombajna i kombajnera na njivama. Apeluju za pomoć. Istraživali smo da li proizvođačima može da pomogne lokalna samouprava. Visoke temperature koje se u drugoj polovini juna beleže u Srbiji ubrzale su zrenje pšenice. Žetva pšenice je jedan od najtežih poljoprivrednih poslova jer mora da se radi po najvećoj vrućini, kada je hlebno zrno najsuvlje. Meštani sela Gnjilan se suočavaju sa problemom kombajniranja svojih useva. Kažu da je u njihovom ataru samo jedan kombajn i u strahu su da neće na vreme sakupiti letinu. Traže pomoć lokalne samouprave. Mi ne krivimo nikoga, ni lokalnu samoupravu, ni mesnu zajednicu, ali tražimo, apelujemo da nam se pomogne, da se to obavi na vreme. Šta noćas kako je bilo, pa da je pao grad, pa da oluja i to se napravi, pakos i gde, šta? Šta je radio onaj čovek koji je cele godine i čeka to da ubere da bi imao nešto?
Tako da apelujemo samoupravi da iznađe neko rešenje. Ne mora, na kraju ne mora, ali ja mislim da i oni imaju resor za poljoprivredu tamo. Taj načelnik grada, on ima resori, ovaj, ona, pa taj što je za poljoprivredu, da dođe, se angažuje, možda ima nekog poznanika negde, pa ima negde kombajni, pa da zove, pa da dođu, da bi se to obavilo. Možda je ovo sada post festum, ali da se to ne bi događalo u narednom periodu, mislim da bi građane Gnjilana, poljoprivrednike, trebalo na neki način organizovati, napraviti jedan sastanak i onda kontaktirati sa davocima usluga, kombajnera, kako se oni to zovu, a iza toga bi mogla opština ili lokalna samouprava da ipak ne izvrši pritisak, nego da svojim autoritetom pokuša da vodi računa o seljacima, odnosno o poljoprivrednim proizvođačima. Do pre 15 godina postojali su štabovi za žetvu u jedinicama lokalnih samouprava. U gradskoj upravi Pirota kažu da je jedino rešenje problema međusobni dogovor proizvođača i kombajnera. Sad je privatni kombajneri, privatne parcele, znači mi kao želimo da pomognemo normalno i ja molim te ljudi se malo strpe jer počela je žetva. Ovo je podatka koju ja imam od ranih godina, taj deo Gnjilana, Blata, Kostura, dolaze ljudi iz Leskovca i to za nedelju dana to završi. Mislim da će i ove godine to biti tako. Ko formira cenu? Pa na nivou Srbije se formira cena i uglavnom se poštuje ta cena i mislim mi to nemamo. Znači lokalno upravo sa formiranim cenom nema nikakve dodire. Prema podacima Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot, u Pirotskom okrugu se obrađuje oko 32.000 hektara. Meštani sela Gnjilan očekuju da će narednih dana problem biti rešen, a pošto je žetva u ranoj fazi, još uvijek je nezahvalno govoriti o prosečnim prinosima. Pirot ima odličnu saradnju sa vladom Srbije i ministarstvima, kaže zamenik gradonačelnika Miloš Colić. U prilog tome navodi svedoči i činjenica da se u gradu i okolini rekonstruišu brojne deonice puteva koji su u nadležnosti države. Colić posebno ističe saradnju sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Što se grada Pirota tiče, mislim da imamo veoma dobar odnos sa svim ministarstvima, pre svega sa vladom Republike Srbije. Svedoci ste onoga što se i dan danas radi, to su ovi putevi oko Pirota, da ne nabrijam koje smo sve videli, ali recimo od Komija do Poganova sam sada uočio da se radi, radi se od naselja Prčevac do Kitke, posle ćemo da siđemo od kružnog toka do Kitke kada vodovod završi svoje radove. Kažem, mislim da sa svim ministarstvima imamo odličan odnos. Možda je Ministarstvo zaštite životne sredine vidljivije zato što oni imaju velike budžete za zaštitu životne sredine. Ne isključujem uopšte saradnju i sa ostalim ministarstvima, uvek može da bude bolje i sa naše strane, verovatno i sa njihove, i na nama je da se trudimo da tako i bude. Festival studentskog dokumentarnog filma Bistre reke prvi put će ovog leta biti održan u Temskoj. Počinje 22. i trajaće do 25. jula. U takmičarskom delu biće prikazano 15 filmova i još dva ostvarenja u revijalnom delu. Biće organizovane i radionice i izložbe. Festival organizuju Fakultet dramskih umetnosti iz Beograda i meštani Temske uz podršku Ministarstva kulture i informisanja i grada Pirota. A u narednim minutima o sportu. Odložena je ranije najavljivana prva trening utakmica Radničkog koja je trebalo da se igra ovog vikenda. Beli će prvu probu imati naredne srede na domaćem terenu sa ekipom Jagodine. Već su dogovoreni i susreti sa Dubočicom iz Leskovca i Timokom iz Zaječara u Pirotu 24. odnosno 28. jula. Beli 31. jula igraju u Knjaževcu sa ekipom Timočanina, a 4. avgusta u Pirotu sa ekipom Vlasine. Generalna proba pred početak prvenstva je 7. avgusta. U zavisnosti od kalendara takmičenja biće određen protivnik i mesto gde će utakmica biti odigrana. A posle nedelju dana treninga, Pirotsko jedinstvo u nedelju igra prvu trening utakmicu. Popularni Novomalci će u Beloj Palanci odmeriti snage sa tamošnjim zonašem ekipom Rajka Mitića. Susret počinje u 17 sati. Prvenstvo zone Istok počinje sredinom avgusta.
I pored pobjede u poslednjem kolu protiv Slovačke sa 3-1 u setovima, ženska odbojkaška pionirska reprezentacija Srbije nije uspela da se plasira u polufinale, pošto su u poslednjem kolu pobjede ostvarile i Italija i Bugarska. Prema rečima Piroćanca Dragana Miloševića, koji je pomoćnik selektora, Italija, Bugarska i Srbija imaju isti skor, 4 pobjede i po 1 poraz, ali zbog boljeg set količnika u polufinale su se plasirale Italija i Bugarska. Naredni protivnik pionirki Srbije u borbi za plasman od 5. do 8. mesta je reprezentacija Mađarske. Ovo je bila poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.